Nemojte me, ljudi, čekajte, nemojte, nemojte. Šta je bilo? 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 Hoću vam, hoću vam. Šta je bilo? Ovdje bre, uspešno. Ti si čuo? Ajde bre, šta? Ja, ja da dođem. Ti ga čuoš da kaže, ja da dođem. Če bre, da kažem bre, šta je bilo bre, idiote? Što ja da dođem? Dođeš bre, da ti nije on bre, sad bi te ubio bre. Koske bi ti slomio sve, idiote. Ček, ja ću tebi koske da slomim. Ajde, ajde dođi. Ajde, ajde. Ajde, dođem ti. Ajde, se bijemo, ajde. Šta je bilo? Šta je bilo? Dođu vam, dođu vam. Dođi ovde, ako se dođi. Brda te ubije, bre. Ja, što bi me ubio? Sad ću brata da zove. Šta? Zove, brata, ajde zove. Ajde zove, brata. Što ću brata da zove? Ajde zove, brata. Ajde zove. Samo, ajde, samo da mi da telefon. Daj mu, bre. Daj mu da zove. Daj mi da zove. Ajde zove. Sad ću. Ajde zove, brata. Daj mi da zove. Jel koji je? Daj mi. Daj mi da zove, bre. Sad ću da vidiš, bre. Čekaj, sad ću. Veši, bre. Sad ću da me zove. Sad ću. Sad ću da me zove, evo, zove me. Tebi tog brata ću bre da ubijem bre, njega. Sve ću da vas ubijem bre. Čekaj, sad ću da vidiš. Ajde da vidim. Ajde da vidim. Sad ću da ga zovem, evo zovem. Hoćete da se tučete? A ne znate. Karate klub. Touch down. Prima nove članove. Prvog, petka 13. Sad ću ja da vam